U ovoj epizodi Zmajeve kugle gledat ćete. Sam ja rekao da mi trebaju pilule. Ajde. Ovo još dva itema. Jo, trebao sam da zamenim sa partrom. Dobro, nema mese, ajde. I nastavljamo sa najboljom igricom na Balkanu. Danas igramo sa Kane-om. Kane, karakter koji svi znate šta radi. I, fancy 20, prvi item. Odlično, jeste malo damage down, ali ja pucam po dve suze, tako da kad se sve ovo uzme, oduzme i dodam, ja dobi damage. Ali neće to da me obeshrabri, zato što sam ja Kane i meni pilule ne mogu da se naškode. Neću da uđem u shop zato što nemam para uopšte. Okej, dobro, evo mi novčići. A evo ga i boss. Jedna zanimljiva činjenica. Kane. Okej. Okay. Healthy. Kane. Ne može da dobije loše pilule. Samo dobre. Ajde, gotov si pip. Dobro, health. Okej, okay, može. I idemo dalje. Secret room 100%. Okej, ajde neka pa neka pilula da ja isprobam tu moju teoriju. Da li ili ne mogu da dobijem loše pilule. A evo ga i boss. Pa jel ja to žurim za boss rush? Okej, vas dvojica. Nikad lakši protivnici. Ma da, ne. 2020. Završava boss. Okej, devil. Neću devil. Idemo na anđele. Imamo srce koja štite moja crvena srca, tako da idemo na anđele. Okej, okay, pilula, mora da je dobra. Yes. Dobro, ja sam ja opet pogodio, opa, put za bossa. Baš me danas oće ova putanja za bossa. A, unutra se krije. Sam ja rekao da mi trebaju pilule. Evo su mi pilule. Okej. Gde ćeš bolji item za Kane-a? Ovdje mi je secret room 100%, naravno. Još pilula. Može. Može, pilule može. Pilule može uvijek. Op! Da znam, ako te ubijem na kamenju, ti neće da bacaš ove male, ali sad ubeo mi srce, rasli hard. Okej, uzet ću i tebe. Dobio sam i Angela. Eucharist! Okej, ajde tebe i ajde ovako. Da, lepo ja uzmem svoj ključ. Daj mi najdje ključa. Gdje ovaj? Ajde. Okej, novčić i možemo dalje. Kako on lijepo usporava čoveče sve! Op! Ma da! Odlično, imam i health. Jeste, ko je ovo put za bossa? Znači ja sam bukvalno svakog bossa našao iz prve. Na tu stranu, znao sam da ćeš na tu stranu da baciš. Ajde, mislim da mi treba anđela. Ne dade mi anđela, ali mi dade damage. Okej, okay, idemo dalje. Okej. Okay. Ha! Secret room! Dobra, sad bacim to, uzmem to, to mi daje to, uzmem to, range up, to. O, još jedno, odlično, speed up. Ti si šta, health up i health up. Ajde. O, još dva itema, ma kako to da propustim? Okej, pilula. Eto šta je moglo da me, jedina stvar koja je mogla da me uništi je ovo. A ta sad te ne usporava, ali nešto malo, i gotovo si.
Jo, trebao sam da zamenim sa Pertrom. Dobro, nema veze, ajde. Ne! Slučajno sam kliknuo. PhD, pa šta će PhD? Ja sam, bre, ovaj, Kane. Ja već imam dobre pilule. Ajde, budi tu. Odlično. Daj mi pare. Još bolje. Okej. Okay. Arki? A, nije, sosič. Dobro. Mislim, sve je to lepo, ali ja bi trebalo više damage da ti pravim. Op. Eto, ja zovem damage, okej. Okay. Ajde, spusti se još jednom, bre. Eto, eto. Okej, okay, 3 minuta, uzet ćemo... Polaroid. Ovde... Ne, mogo sam da zamenim sa svim ovim što imam. Biće još prilika. Da zamenim ovdje, da zamenim ovdje, zamenit ću ovdje. Šta mi daje? Imam 20-20. A sad pucam 3. Čekaj, pa ja imam 20-20, zar ne bi trebao da imam i još suza? Kakva prevara. Ba, znači, pucao sam 2 suze i sad plus 3 bi trebao da imam. A ja imam samo 3. Change the drive, okej. Okay. Ja, pa to mi reci, Miki. Full health, još je ovo XL4, a gdje ćeš lepše. Okej, okay, pilule. Može. Okej, okay, the bomb is secret. Haš. Vidimo se. Ipekak. To ćete me ubije. A mislim, uzet ću što da ne uzmem. It was at this moment that he knew. He fucked up. Lele. Lele. Ja ni ne vidim gdje ovo leti. Znači ja bukvalno pucam gore samo, ja ni ne znam gdje pucam. I nadam se da pada na njega. Kako ću ja ove druge, ja stvarno ne znam. Ali ajde da pravo. E, da, to što sam novo naučio, znači sačekam 3 sekunde i onda pucam. 1, 2, 3. Jer onda on gubi boss armor. Ali svakako si gotov. D12. Ok, something's wrong. Delirium. Nisam baš siguran za deliriuma, ali... Ajde. Ali šta sam uzao? Polaroid i idemo gore. Ovo je bukvalno puca i pazi da ne pogodiš sebe. Op! Brzo! Ma da bre, ja sam bre brz. Ajde sad opet. Ništa, okej. Okay. Izače, ajde zače. Mislim da nemaš ti mnogo šta ovdje da tražiš. Gotov si. Okej, okay, ajmo dalje. Coinbag, okej. Okay. Challenge 24, dobro. Something's sticky. Okej. Okay. Otučavamo velika vrata. Mask of Infamy, odlično. Kons, sad ne može ništa da mi se desi. Ajde, tebi ću dozim. Mislim, ja sam sad imun na bombe. Soy Floyd. Odličan item. I idem na Mega Satana. A čak i nije fair bomb borba. I... Mega Satan. Srećan ti bilo. Jel, ti znaš da ja ne mogu biti povređen sa bombom. Okej. Okay. Jedna faza završena. Sad sledi ova. Delirium, delirium, delirium. Oh.
Dobro, Kane's Eye smo otvorili, Green Baby smo otvorili. I to bi bilo to.